Dobar dan svima, moje ime je Marko Milivojević, vaspitač, koordinator tima za marketing predškolske ustanove Bucko i danas smo se ovde okupili kako bi obeležili zajedno sa decom jedan značajan dan, dan planete Zemlje, na različite načine, kroz igrolike aktivnosti. Htjeli smo da damo značaj ovog dana i da zajedno sa decom prođemo kroz ovu aktivnost, da pokažemo i ostalima u našem okruženju koliko je važno i značajno da čuvamo našu planetu i da svi budemo na taj način srećni i zadovoljni. A kako ste baš to organizovali, vidimo neke kamenčiće, nešto? Da, deca su sa roditeljima izrađivali kamenčiće sa različitim simbolima i sada te kamenčiće želimo da na ovakav način podelimo našim prolaznicima i sugrađanima, a takođe smo sa decom i osmišljavali poruke vezane za očuvanje prirode koje će biti isto podeljene ovde u centru grada. Če neko da mi kaže kakvi su vam to kamenčići? To neki bojeni, obojili smo ih od kuća. Bojili ste kući, a? Da. Lana, vidi, Lana! Imamo kamenčiće. Lana, vidi, žirafa! Tamo ima puno. Baš su lepi, prelepi. Rasporedi malo, imajte na među. Treba mi to kamen. Eno tamo ima nabacano, rasporedite ga malo. Rasporedite malo, tamo je nabacano. Ajde, kraj.